Još napokon malo. Čekaj, koga je luda? Bravo, broj 3, ko je? Izbacio je van. Minuta broj 6. Ajme, daj gol! Miro, daj gol! Za umbor se zove. Nije bila priča. Mislim, me 3 gola manje s tim. Šta ti radi? Ima tam prava kamera. Ko je zabio sve? Denis. Gola! Armino, još. Franjo, ostaje, Franjo. Ove lopta. 25. broj 3. Demir, Žiška hoće da uđe. Daj da ti istara. Žiška hoće da igra, hoće da tira. Pa evo tako je ovdje. Možda istara. Vidiš da neće. Dobre igrači. Šta je s tobom? Franjo, ajde naprijed. Ja, maknite Inter.
Nisam ja, nisam ja. Nisam ja. Aj. Minuta broj 6. I dobro kako? Sada? Znate ko, evo? Kad moli, ajde idi, ja.